Izvinjavam se na lošem zvuku, opet se pokvario, to sam tek sad primetila dok sam počela da editujem ovaj video. Stvarno se izvinjavam, popravit ću to do ukoliko sutra i nadam se da vam ovo neće smetati, ipak je bitna tema ovog videa. Ćao sočići, ćao svima, dobrodošli u moj novi video, prvenstveno nadam se da ste svi dobro, da vam svima dobro ide. Uglavnom, vidjet ćete već po naslovu da će se ovaj video zvati kako zavesti dečka, kako zaludeti dečka, kako preokrenuti stvar u vašoj vezi itd. Tako da, pre nego što počnem novi video, samo da vam kažem da je Carmin Golden Rose u nijansi 05, zato što ćete mi pretpostavljam svi pitati i meni se baš dopada kako mi stoji i dopada mi se i boja i prekulija. E sad, za ovaj video će biti potrebno par uslova da bi ovo uopšte moglo da uspe. I ovo je jedna stvar za koju se ja stvarno kunem da pomože i ovo je jedna stvar koju sam ja lično na svojoj koži, znači lično i personalno ja isprobala i uspjela je. Također ovo sam prvo uradila na svojoj drugarici i prosto imam dosta iskustva životnog, društvenog, tako dalje, da sad ne objašnjavam. I ovo prvo, pre nego što sam to sebi uradila u jednoj situaciji, to sam uradila jednoj drugarici. Ja ću vam ispričati, prvo ću vam reći uslove, pa ću vam onda ispričati tu drugaricinu priču i čućete sve. Tako da, prvi uslov jeste da prosto da se čujete sa tom osobom. Znači, jako je važno da se sa tom osobom čujete i tako dalje. Ako se ne čujete, ne znam, ne mogu da vam pomognem, a ako se čujete, mogu da vam pomognem. Znači, bitno je da se čujete, e sada. Također, ovo je idealno ukoliko ta osoba vas smatra za neku rezervu, idealno za ovaj trik koji ćete vi izvesti posle ovog videa, nadam se. Tako da, znači, idealno bi bilo da ta osoba vas smatra kao rezervu, da možda ima neku devojku sa strane i tako dalje, zato što se to desilo u mojoj i drugaricinoj priči. Nismo ponosni na to. Hvala. Tako da, hajde da počnem. Znači, to su ti neki uslovi i prosto da mu se sviđate. Znači, mislim, čim vam se javlja i čim se dalje čujete, znači da mu se sviđate. Da mu se ne sviđate, ne biste se čuli i tako dalje. Tako da, moja drugarica je upoznala jednog dečka koji se uopšte nije dopadao, bilo je upoznao koji je retar, da ono kao ne sviđa mi se uopšte. Znate, one standardne priče, pa se onda na kraju zaljubila u njega. I on je imao devojku sa strane, znači s kojom je dugo u vezi, prosto ona ga nije nešto posebno interesovala ga, sviđala mu se, ona žive u istom gradu i samim tim on je imao devojku u svom gradu i na nju je gledao kao neku rezervu sa kojom kad može da se čuje, kad ne može on je napiše ne piši mi sad ili ne odgovara mi sad, kao nisam sam i tako dalje. I prosto vremenom se ona zaljubila u njega. I ona je godinu dana bila zaljubljena u njega, bukvalno je patila, plakala, ludila je za njim, baš zato što se on tako ponašao prema njoj. To je ono klasično u našoj prirodi da se nama uvijek svidi neko ko nama kontrira, neko ko nama ne daje odmah sve, zato što prosto mi se ljudi zaljubljujemo u to. Ja lično, generalno to su, ali ja to zovem ono posesivna zaljubljenost. Kad tu osobu stvarno ne možeš da izbaciš iz glave, a ta osoba se te ne tretira na onaj način na koji bi ti trebalo da budeš tretirana. Tako da, ona je stvarno godinu dana to trpila, ja sam bila kod nje i spavala sam kod nje. I on se njoj javio i nešto joj je, ne znam, šta nešto su se dopisivali, ona je tu krenula da pizdi, kao ne mogu da verujem, dok će više da mi zeza, šta da radim. Ja sam rekla, hoćeš mi daš telefon? Hoćeš mi daš telefon, ja ću sve da ti sredim. Ona je naravno bila uplašena, jao šta ako mi se više ne vi, šta ćeš da mu napišeš, kaže me prvo šta ćeš da mu napišeš, ja sam rekla, znači, ako želiš da on, da preokreneš priču, daj mi telefon. I ona je nekako skupila hrabrost posle nekih pola sata da ona meni da telefon, ona je meni dala telefon, ja sam uzela telefon i ja sam njemu napisala, ne piši mi sad. I on je napisao, molim, i ja sam napisala, nisam sama. I on je samo napisao OK, ona se tu uspaničila, ja joj napisao sam OK, vidi šta si uradila, blablabla, ja kažem čekaj. To je bilo oko možda 11-12 uveče, on se javlja oko 1 i napiše kako to da nisi sama. Znači, ona je samo preko te jedne poruke koje je on joj pisao redovno, znači on se dopisao s njom lupom, sad treba ona i napiše, jedan ne piši mi sad. I on ništa ne ponovno napiše zato što nadaje se devojkom, ili nisam sam kada se ona njemu javi itd. I samo jedna poruka, znači ja sam njemu samo napisala jednom ne piši mi sad nisam sama, on je napisao K, zato što je bio pozorio kao kako nije sama, kao mora da je sama, kao ona glupira se, pa je posle toga razmišljao i onda nije mogao da izdrži i javio joj se i pitao kako to da nisi sama. Nakon te večere ona je nastavila da piše bukvalno sve njemu što je on njoj pisao. Znači, šta ti briga, ne bukvalno šta ti briga, nego eto mala tajna, znači bukvalno je krenula samo da kontrira, da kontrira, da kontrira, da kontrira i od te večeri se sve promenilo.
Došlo je tu do par puta da je on nju blokirao i tako dalje, zašto nije mogu da veruje kako se ona ponaša, pa joj blokira i pita je zašto se tako ponašaš, otkud to tvoje takvo ponašanje i tako dalje. Tako da ona sada, on joj juri sigurno, evo sad ću da vam kažem, još jedno godinu i po dana, ako ne dve godine, on se njoj u tom trenutku zgadio, on se njoj više ne sviđa, ona njemu ne želi da odgovara na poruke, on zove sa svih mogućih telefona i tako dalje. Odmah da znate da je ovo sve jako individualno, znači nijedan tip žene, nijedan tip muškarca nije isti, ali ovo je stvarno jedna stvar, kada se jednoj osobi sviđate, znači čim se sviđate, on se vama javlja, to da znate, znači kad vam se neko ne javlja, znači da vam se ne sviđate, zato što bi on, prosto što vam se ne bi javio komu se sviđate, znam, boli, i mene je nekad bolilo, ali, tako je. Tako da čim vam se javlja, znači da mu se sviđate. E sada, poenta ovog videa jeste da bukvalno kontrirate, znači šta god da je on vama radio, što je vas nekako zaljubljivalo u njega, to vi počnete da radite njemu, i verujte mi, ja ovo 100%, 100% tvrdim. Znači ja sam u ovo ubeđena, ja sam ovo lično svojoj drugarici rekla da radi, to je pomoglo, vi ne znate koliko da ona bukvalno sada ni ne razmišlja o njemu, boli ovo za njega, odljubila se, ja mislim u roku od 2 mjeseca, kada on je počeo toliko da smara, toliko da je piše, toliko kada je vidjela koliko je ona preuzela loptu, onda je skapirala da je to stvarno bila jedna platonska ljubav i da on nju apsolutno, da on nju apsolutno ne interesuje i tako dalje. Tako da stvarno se nadam da će vam ovo pomoći, obavezno, znači probajte ovo, znači da ponovimo gradivo. Uslov jeste da prosto da mu se sviđate, jer čim vam se javlja, vi se njemu sviđate, to je apsolutno. I da bilo bi idealno da vas on gleda kao neku rezervu, ili ne mora da vas gleda kao rezervu, znači bitno je samo da vam se javlja. I sve što on vama radi, pošto čim, mislim, generalno, da vas ne gleda kao rezervu, vi ne biste gledali ovaj video i vi ne biste nekako imali problema što se toga tiče i vi ne biste ovo pokušavali. Tako da vas gleda na taj neki način, znači ne gleda vas kao ona je moja, kao zgrabit ću i tako dalje. Tako da to je jako bitno samo u cijeloj ovoj priči. Također zamolila bih vas sve koji ste ovo možda isprobali, koji ste ovo radili, da ostavite vaše komentare dole. Zato što je ovo bitno za sve devojke, jer mi devojke generalno volimo tako eto, imamo probleme, zanima nas nešto i tako dalje. I mnogo nam je važno prosto da u tim odnosima, mnogo nam je važna ljubav, odnosi i tako dalje. Tako da hajde zajedno da pomognemo jedni drugima, jedna drugima i tako dalje. Obavezno ukoliko ovo isprobate, da ostavite, da se vratite na ovaj video i da ostavite komentar dole, da ste isprobali, uspjelo vam, nije vam uspjelo, ali ja sam ubeđena da će vam ovo uspjeti. Tako da, obavezno da zajedno pomognemo jedni drugima i da prosto ljudi u komentarima vide. Također ljudi koji imaju iskustva ili neki muškarci koji ovo gledaju, znam i gledaju, veliki pozdrav za sve vas, obavezno ostavite komentare zato što je ovo jako zanimljivo i hajde zajedno da pomognemo jednim drugima. Ja sam ovo kunjev, ja sam ovo ubeđena, ja sam ovo isprobala sa drugaricom i još jednom u mom slučaju, ali tamo i slučaj ne želim da govorim, zaista ne mogu. Tako da, lakše mi je bio drugarici slučaj da ispričam nego svoji i neću ispričati svoji, ne odrošite da me terate i da pišete kaži story time, ne, nema toga. Tako da, nadam se stvarno da vam se dopalo, nadam se stvarno da ste naučili, ukoliko želite još jednom da se preispitate kako, obavezno se vratite na početak videa, ništa nije teško, znači samo je bitna kontra i bitan je uslov da mu se sviđate. Znači, kontra i tako dalje, tako da i vodite računa, naravno, da možda ni baš mnogo ni ne preterujete u svemu tome, ali kontrirajte i ostanite na toj. Nemojte samo da kontrirate jedan dan i onda kao on je jedan dan kao super i postoje kao se opet vraća sve na staro. Ne, budite pametni i opustite se, budite zavodnice, toliko, nemojte da imate oko sebe tolike blokade, ono kako znam šta ako me odvije, šta ako mu se ne svidim ili šta ako ispadnem laka ili ovakva, ne, budite zavodnice, budite zavodljive i budite lepe, pametne, jako želim od srca. I najvažnije u cijeloj ovoj priči jeste da se ne plašite, znači nemojte da se plašite da toj osobi kontrirate, zato što bolje je vama, čak i vi da se vi više ne čujete, lupila sam, bolje je vama da probate, da preokrenete situaciju i da vi budete zadovoljni, nego da vas neko zavlači, da vas neko, da izvinete, zajebava, da vas neko na neki način i ne poštuje. Ja razumim sve, znam, prosto naviknete na tu neku osobu, naviknete na njeno prisustvo i fali vam ta osoba, trebate je i tako dalje. Nemojte mnogo da ni da pišete, ni da gušite, to prosto nemojte da radite. Tako da, to bi bilo to. Ukoliko želite još ovakvih videa u smislu muško-ženskih odnosa, u smislu stvari koje ja znam, obavezno mi pišite u komentarima. Ukoliko imate možda neku ideju za neki ovakav video, obavezno mi pišite u komentarima.
Naravno, nisam rekla da smo završili sa nekim temama koji su predbili na mom kanalu. Sada počinjemo sa ovakvim temama, počinjemo sa potpuno, kako sam ja to nazvala, revolucijom mog kanala. Znači, snimat ćemo stvarno neke stvari skroz drugačije i baš se radujem tome i osjećam već novu energiju i nadam se da će vam se ovo dopasti i verujte mi, ja sam za sve opravo. Verujte mi. Tako da, ja čekam da čitam vaše komentare, da čekam da čujem da li vam je pomoglo, ako jeste obavezno pišite dole, znači da čekam da čujem sve, čitam, obavezno pišite. Tako da, to bi bilo to. Kako ne uvijek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni i verujte u svoje snove, računa su mogući. Ja vas ljubim puno i ne zaboravite da li budete ono što jeste. A mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!